dan, nalazimo se u firmi Grand Metroid. Sada ću vam predstaviti rešavanje analog drifta kod levog analoga kada vam kontroler vuče u levu stranu ili na gore. Počinjemo sa skidanjem ovog poklopca ili maske DualSense kontrolera. To je potrebno da oslobodite žabice koje su ovde i koje su ovde. Možete koristiti plastičnu alatku za skidanje ili neki mali tanki šrafciger. Potom je potrebno da oslobodimo R1, L1 dugmiće da bismo pristupili šrafovima koji se nalaze ispod njih. Zatim vam je potreban jedan običan Philips šrafciger ili takozvani zvezda šrafciger za otvaranje. Obavezno spremite neku posudicu za odlaganje šrafova jer su sitni i lako se gube. Sljedeće što je potrebno da oslobodite žabice na poleđini kontrolera. Isto uzmete plastičan i blagim pokretom otvarate nas. Sljedeće što je potrebno da oslobodite, skinete bateriju sa DualSense-a, zatim još jedan šrafciger koji je poklopac baterije, za poklopac baterije. Sada imamo flat kabliće koje je potrebno od mikrofona, flat kablove za L1 i R1 i dvojku naravno, i imate glavni flat koji je za matičnu ploču, isto i njega treba izvaditi. Imamo dve žabice koje drže matičnu ploču kontrolera, njih pomerimo blago unazad i okrenemo. Sada što je potrebno, skinuti kapicu i problem je u potencijometrima koje se nalaze ovde. Ovo je za osu gore-dole, ovaj potencijometar vam je za osu levo-desno. Kod ovo konkretno imamo problem vuče u levo, znači problem je ovaj potencijometar, njega ćemo zameniti. Otvaramo polako, vadimo neispravni potencijometar, uzimamo jedan higijenski štapić koji ćemo blago alkoholom natopiti, očistiti poleđinu i samo ležište potencijometra. Zatim ćemo suvim ukloniti višak alkohola. I posle toga može duvaljkom ili ustima malo da se izduva, samo da ne ostane nekih sitnih delova koji će praviti kontakt. Sada uzimamo novi potencijometar. Vraćamo ga na mesto, zatvaramo poklopac i vraćamo analogni štapić ili pečurku. Sada ću vam pokazati postupak sklapanja džojstika nazad. Znači bitno je da izvučete fletove ispod ploče gore, isto ovaj za mikrofon od pozadi i ovaj od matične ploče. Sada se vrati polako. Obratite pažnju na kablove koji su vam za motoriće za vibraciju, da ih ne razlemite sa ploče slučajno kad budete vraćali i da ne zaglave ispod ploče.
kada smo se uverili da je ploča na svom mestu, da su se žabice vratile, vraćamo polako flat kabliće. Nemojte žuriti prilikom vraćanja da ne biste oštetili neki od navedenih kablića. Ležište baterije. Vraćamo šraf. Sada uzimamo drugi flat ovog mikrofona. Vraćamo njega. Bateriju. Poklopac, znači kad se vraća poklopac skrećemo od prednje strane gdje su dugmići, vraćamo skroz u ležište i polako nazad. To je to. Vodimo računa naravno da su nam žabice na mestu. Sada vraćamo ostatak šrafova, znači 2 dole i 2 s ove strane. Vraćamo dugmiće i masku kontrolera. Kada vraćate dugmiće, pazite da ne polomite neku od žabica. Isti je postupak i kad vraćate masku kontrolera. Znači prvo stavljate ove ušice u ove ovde rupe, vraćate polako ka napred i blagim potezima vraćate žabice unutra. Isto tako vodite računa da i ove žabice zaključate potezom. To je to što se tiče zamene kontrolera. Kontroler je sada spakovan i spreman za dalju upotrebu. Pozdrav!